U mesnoj zajednici Veliko Polje u toku su radovi na rekonstrukciji puta ka Stameniće kraju. Juče smo sa našim dragim penzionerima i sa našim predsjednikom opštine išli na izlet, tako da evo i danas radna nedelja, svaki dan nam je bitan za opštinu, za mesnu zajednicu. Trenutno se nalazimo na putu L2014, to jest na putu za Stameniće kraj, koji je evo danas i juče već uveliko teku radovi na rekonstrukciji ovog puta. Autoput je isto mnogo značajan i za Srbiju i za nas meštane, ali mnogo je značajniji ovaj koji mi svakodnevno koristimo i evo dočekali smo i taj dan da napokon dobijemo i naš dobar put. Pričali smo i čuo autobus, da ćemo danas raditi. Mora se raditi. I nedeljom. Svi su radni dani. Nema na selu neradnih dana. Početak nedelje obeležit će radove i u ostalim mesnim zajednicama. Kao što znate, Grabovac, donji kraj Kaskeli se u potpunosti rekonstruiše. Sutra počinjemo sa putem koji vezuje Draževac i Baljevac, skroz do Ibarske magistrale, totalna rekonstrukcija tog puta i krećemo sa putem Ušće-Skela. Mislim da je to takođe važna saobraćajnica za nas i moram da kažem da građani Obrenovca treba da znaju da je 30% kompletne mehanizacije građevinske koju posjeduje Srbija na teritoriji opštine Obrenovca. I to je veliki uspeh svih građana Obrenovca i prilika da naš grad zaista postane u svim njegovim delovima uređen kao svi evropski gradovi. Da asfaltirane saobraćajnice budu bezbedne za saobraćaj i da budu posle više decenija neke od njih totalno rekonstruisane na korist svih naših stanovnika. Mi se nećemo zaustaviti ni sa našim projektom asfalta do svake kuće, uslovno rečeno manjih ulica, kroz mesne zajednice i njih ćemo nastaviti i kako god bude vreme odmicalo i kakvi budu vremenski uslovi, prilagođavat ćemo se da ne stanu niti jednog dana. Ljudi se čude kako se radi nedeljom, ljudi se čude kako se radi zimi. Moje kontrapitanje, izvinite, kako se razvija Norveška, kako se razvija Rusija, Sibir i oni, ako bi tako bilo, nikad ne bi ni napravili ni metar asfalta, ni metar ničega, jer je tamo stalno su vremen. Znači, nove tehnologije prilagođene vremenskim uslovima se primenjuju u našoj teritoriji. Videli ste da smo koristili asfaltne mrežice koje smo videli u Beču. Znači, to su stvari koje su danas realnost i, da kažem, stvarnost na teritoriji naše opštine. Radovi na rekonstrukciji puteva planirani su i za naredni period. U narednom planu imamo da radimo Piroman Brović L2015 i Stubline kružni put i Trstenicu, znači ka centru sela. Rekonstruisani put ka Stameniće kraju meštani će moći da koriste od ove nedelje.